a u selima, to je više puta pominjeno i gradonačelnik je to pominjao u vašoj emisiji, radit će se Veliki Jovanovac, Cerova, Poljska Ržana, Držina, Sukovo, Vojnjegovac i tako dalje, da kažem, bit će o tome reći kada sam program krene sa realizacijom. Iz izvora stalno negoduje, tamo je nešto počelo, nešto nije završeno, pominju vodovod, pominju vas, pominju onih 200 metara što nije urađeno. Šta tamo nije u redu u izvoru? Pa ništa nije u redu, tamo je projekat urađen za celu glavnu ulicu kroz selo. Prošle godine je realizovan deo tog projekta, onaj koji je bio ugovoren i koji je, za koji je grad opredelio sredstva, taj posao je završen. I s te strane je taj deo ulice dobio svoj izgled i mislim da je to sasvim korektno i lepo sad izgleda. Naravno, treba da se u nekom narednom periodu završi taj projekat do kraja. Kada će to biti, ja sad trenutno ne mogu da kažem, ali s obzirom da je kanalizaciona mreža prošla kroz selo postoje sada prekupi u tim delovima ulice i očekujemo da se taj projekat realizuje. Znači, projekat postoji za celu saobraćajnicu glavnu, a prošli godin izveden deo radova koji je bio ugovoren. Pre nedelju dve sam bio u Toplom dolu i slučajno zateko da su počeli radovi prema Zaskovcima. Pa sam onda čuo drugu informaciju, navodno trebalo je da se odmah tamponira, da se izvalja, međutim, Zaskovčani su negodovoljni, čak me pominjali po lošem, mislim da sam rekao nešto što nije tačno, da bi sad saznao da radove nastavljaju da radi firma Srđana Minića. Ja imam suprotne informacije, da su meštani zadovoljni onim što je do sada urađeno, barem su takve informacije stigle do mene. Mi smo taj deo, odnosno tu investiciju, da je tako nazovemo, realizovamo iz dva dela. Prvi deo je ugovor o nekategorisanim putovima iz prošle godine, izvođač je bio Pixi, preduzeće Pixi. Da. On je završen 700 metara, nasipanje struganom asfaltnom masom i valjanje, a drugi deo tog putnog pravaca radi se iz programa za ovu godinu, gdje su izvođači konzorciju firmi Kubik Trans, Era Trans i Srđan Minić, tako da se sada nastavilo sa realizacijom, ne realizacijom, nego sa radovima na tom putnom pravcu i preostali deo će biti urađen. Bilo je do petka urađeno još dodatnih 500 metara, u ponedeljak su bili pravljena je pauza zbog padavina, u utorak su nastavljeni radovi, nemam informaciju od juče da li je rađeno zbog opet padavina, ali ta investicija će biti završena do kraja. Kad se asfaltirati ono na putu za Topli do što je rađeno, pa taj deo nije asfaltiran? Takođe, to je investicija iz prošle godine, taj deo asfaltiranja je svesno ostavljen za ovu godinu, s obzirom da smo očekivali malo sleganje tla i tog tampona, tako da očekujemo i tu investiciju do kraja, verovatno ovog meseca, da privedemo kraju. Izvođač je takođe firma Pixi, dakle potpuni zidovi su, znate da su završeni, tamponiran je taj deo ispred potpunih zidova na saobraćajnici i potrebno je izvršiti asfaltiranje na tom dijelu gde su ta tri potpuna zida. Imao sam sreću ili nesreću da u proteklom periodu, naime, krenuli smo da obilazimo ova zabačenija sela, Lisjan, Kamnik, Perovica. Kažete mi, malo pre ste pomenuli, konkretno, gde će se, šta i kada raditi? Evo, ja sad ponavljam, pošto sam gledao emisiju Pressing, to je gradonačelnik sve pomenuo u toj emisiji, ali da ponovimo, dakle, program nekategorisanih puteva za ovu godinu podrazumeva sanaciju putnih pravaca Kamnik-Berovica, Obrenovac-Milojkovac, Rasnica-Pasjač-Sinja glava, zatim selo, odnosno ulica kroz selo Jalbotina, veza sela Gornja Držina, odnosno putni pravac Gornja Držina ka manastiru Sveti Nikola i u ataru sela Sopot, takozvani Presečki potok. To je prvi deo programa, a iz drugog dela programa ćemo raditi po dodatnim zahtevima mesnih zajednica u nekih 20-ak sela otprilike. O tome ćemo, naravno, kada ti radovi krenu. Ovo što ste rekli, kad se radi sad, tokom leta? Prvo ja sam vam rekao da je program tih nekategorisanih puteva krenuo sa realizacijom. Prvo se radi selo Zaskovci, a kasnije će po tom dinamičkom planu. Na isti način će se raditi kao Zaskovci? Na isti način, dakle, nasipanje struganom asfaltnom masom i valjanje. Jednom sam vas pitao, pitat ću vas ponovo, jeste skoro bili prema Pasjaču? Nisam. Pa trebalo bi da uzmete jedan džip ili... Ali su moji saradnici bili i ove godine kada smo radili predmer radova za ove nekategorisane puteve i prošle godine, ja doduše nisam išao skoro, ali kažem, saradnici, odnosno ljudi iz nadzorne službe su redovno obilazili taj
taj potez i napravili su predme radova koji je neophodan za sanaciju, djelimičnu sanaciju tog putopravca, znači neće biti sanirano. Da, taj deo koji je najgori tu, to je nekada davno vojska radila, to je katastrofalno, može traktorom, tenkom, ladom, livom ili nečim tako se prođe. Upravo zbog toga je taj putopravac stavljen u program za ovu godinu i bit će, kažem, djelimično sanirane te kritične deonice, neće biti u celoj dužini ovaj tog putnog pravca. Inače, projekat za asfaltiranje dela tog putnog pravca gde ne postoji imovinski problem je urađen pre dve godine i kao takav je ubačen onaj plan kapitalnih investicija početkom prošle godine koji je usvojen na Skupštini grada i očekujemo da se ta investicija u nekom trenutku realizuje. Ova dva segmenta, tri što ste rekli, koliko je ukupno para? Koje dva, tri segmenta? Ovo, po ulicama, pa sve ukupno za investicije, to smo pominjali takođe više puta, je 4,2 miliona evra, odnosno oko 500 miliona dinara. Konkretno za samo za putnu infrastrukturu negde oko 3 miliona evra. Dakle, tu su uključeni i ove pojedinačne investicije o kojima smo govorili i programe redovnog održavanja nekih izvesnih puteva takođe, urgentno održavanje takođe, dakle sve ukupno za investicije negde oko 4,2 miliona evra iz budžeta grada za ovu godinu.